Gospodin Iliću, dobar dan. Dobar dan. Ne moram krenemo od nekih svojih utisaka kada ste vi u pitanju, a mislim da je to jako bitno i da će nam posetioci portala verovati. Mi smo se prvi put, jedini put, sreli i videli ovako tete tete na Skupštini Naleda. Od tada, a tada smo se očigledno razumeli, od tada smo se čuli veoma često, mi smo pratili Tigar, vi ste bili otvoreni, veoma korektni kada je u pitanju informacije za našu medijsku kuću. Onda je došla pandemija, imali smo veoma često uključenja Skype-om. Ja sam razumeo i vaš problem i vaš strah, dogodila se jedna tragedija u Tigru. I vi ste sve to izdržali i pokazali ne samo profesionalne, već i ljudske vrednosti, čime ste kod mene dobili svoje mesto. Pirot je geografski, ajde da se ne ljute moji Piroćanci, ipak provincija. Ovdje ima naravno i uspešnih ljudi, i uspešnih firmi, i Pirot dobro radi, i gradonačelnik je među najboljima u Srbiji. Vi ste imali dobar posao u Beogradu, bili u ministarstvu, bili u još u nekim institucijama i došli u Pirot. Zbog čega? Evo, nešto pričali smo i o ovom neformalnom delu, kako je to sve bilo, kako je bio početak ovde u Pirotu, da kažem. Pre okruglo 3 godine došao sam u Pirot, da nisam mnogo znao, iskreno govoreći, ni o Pirotu, ni o Tigru, poslu koji me očekuje, ni o konkretno o problemima koji će me čekati u Tigru, a da sam znao, možda ne bi ni došao, da sam znao celu situaciju do kraja. Prihvatio sam se jednog velikog izazova. Ja sam iz mesta blizu Beograda, znači to je okolina Beograda, Lazarevac. U Beogradu sam studirao, Lazarevac je sličan gradić onako Pirotu sa sličnim brojem stanovnika, prigradska jedna opština. I imamo tajer, svi imate kolubar. Tako je. Navikao sam na život u takvom jednom gradu, kao što je Pirot, kao što je Lazarevac. I što kažete, imamo tamo kolubaru, nešto slično našem Tajersu, našem Tigru. I tako da mi je veoma malo vremena, pored tog nekog iskustva i životnog i profesionalnog, trebalo da se uklopim u Tigar. Navikao sam da rešavam probleme, nikada ovo što ste rekli, ja sam bio u ministarstvima, ali dolazio sam da rešim različite situacije, različite probleme, ne sigurno da uživam. Ovde nisam uživao, ali meni je i rad uživanje, tako da ispunio sam sebe za ove 3 godine i sad sa ponosom mogu da kažem, evo vozeći ovu 4. godinu, da smo stabilni po svim osnovama. Retko kad je Tigar mogao da kaže Tigar AD, mislim da neće imati problem do kraja godine. To svi se onako smeju sa zadovoljstvom kad to kažem, jer je onako neobično da se tako kaže za jedno preduzeće koje realno duguje 60 i nekoliko miliona evra. Ono čime ste me kupili, odnosno gde sam vas prepoznao kao dobrog, sposobnog čoveka, to je da prošto ste bili hrabri da dođete, znali ste ili niste znali, mi znamo gde ste došli jer smo pratili Tigar, ali ste uvek, kada govorite o Pirotu, o Piroćancima, o Tigru, govorili mi. Što je za mene, evo ja sam se najažio, što je za mene bilo jako bitno. Znate, dolazili su sa strane, prolazili, nismo ih pamtili, različiti direktori, ali ovo vaše je imalo nešto drugo. Pretpostavljam da je to u vašem karakteru, da su vam to roditelji dali. Ma naravno, to je u mom karakteru, u svakom poslu pristupam profesionalno. Ovde, pored posla, imao sam dobar prijem i od samog gradonačelnika, od svih ljudi ovde koji su na bitnim mestima, da kažem, naravno, kao i svuda, kada dođe neko nov, imamo određenih otpora i ti otpori su, mislim, u nekom smislu isplasli kad su videli da su moje namere iskrene. Dok sam ja ovde, imaće i Tigar potpuno neku zaštitu i gledamo da zaštitimo i obične ljude, radnike, pre svega interes grada, republike. To je po meni jedan zajednički interes i drago mi je dok sam ja tu da to ide u tom pravcu i da su nekako poklopili se interesi svih nas da Tigar živi, radi. Za ovaj kraj Srbije, sigurno smo najveće preduzeće u društvenom, državnom, ne društvenom, nego državnom, većinskom vlasništvu i nadam se da ćemo dalje da nastavimo da živimo i radimo
sigurno da ima tu prostora, kad bi gledao i onako surovo kapitalistički, da se optimizuje, da se ovaj jedan broj radnika je sigurno višak, ali je to mnogo neka manja problematika od one problematike kad sam ja ovdje došao, kad smo imali 1600 radnika i sigurno 600 radnika viška. E, o tome želim da, hoću da prođemo kroz vaše pirotske godine, kada ste došli i posle određenog vremena, kada ste videli papire, prošli pogonom, saznali sve, razumeli i prošlost, da li je bilo nekog pitanja, Vlado, gde si došao? Pa kako da ne, prvo je situacija do neko je izgledala bezizlazno. Mi smo u to vreme, fabrika kad sam došao, apsolutno nije funkcionisala, nije bilo proizvodnje, nije bilo prodaje, što je još veći problem. Kad nemate prodaju, tu nema perspektive. Uveravan sam bio da je prodaja nemoguća, mislim, sami naši proizvodi da nemaju tržište. Hvala Bogu da sam procenio da to nije tako, videvši proizvode, videvši neku, sagledavši situaciju sa pokojnim Marijanom Avžnerom i sa drugim ljudima koji su iskreno prišli meni kao čoveku koji vodi Tigar i iskreno se dali u tom nekom poslu. Vrlo brzo smo stekli i povezali se sa partnerima, proizvodnja je krenula mic po mic, a imali smo razumevanje države. Vladan Vasić i ja smo bili kod ministra Gorana Kneževića i uspeli smo da ih ubedimo da planove možemo da realizujemo, da to nije samo priča. Po ko zna koji put je pružena ruka Tigru i ovaj put smo ozbiljno tu priliku iskoristili. Više se ne priča o Tigru kao problemu i malo onako komentarišemo da smo postali i mezimac ministarstva. O tome ćemo kasnije, nemojte ažurite. Vi ste zatekli prvi UPPR. Jeste, to je ona još jedna neka situacija koja je dovedena do izuzetnog rizika. Nije se imalo plana kako da se problem reši. Prvi UPPR je imao godinu dana grace perioda, 4 godine otplate, znači sve ukupno 5 godina, gde su se iznosi poveriocima vraćali u punom iznosu, znači ceo ovaj dug je trebao da bude vraćen od strane Tigra sa sve kamatama. Priznate su kamate i nije bilo realno da preduzeće koje ima obrt, koje ima Tigra AD, vrati 60 miliona u roku od 4 godine. Znači, da li je to bila trenutno iznuđeno rešenje, verovatno da se dobije na vremenu, ali niko nije sagledao da je to vreme već prošlo. Znači, posle godinu dana krenule su prve rate kredita, a realno nismo bili sposobni ni da izdržavamo sami sebe sa tim brojem radnika, da ne pričamo o vraćanju kredita. Moralo je da se nađe novo rešenje, da se ubedi država pre svega da na neki način možemo da uđemo u UPPR u realnu neku otplatu dugova. Ovaj put je bila priča, ako ćemo sad da pričamo nešto u UPPR-u, je malo da zakačimo i samo stanje. Tako je, to je moje sledeće pitanje, baš o tom. Proizvodnja sa većim brojem radnika je bila neki 1500 do 2000 pari, ako pričamo o najvećoj fabrici obuće. Čak cementa na leđima. Tako je, to svi radnici znaju i nismo imali sirovine. Eto, preko ministarstva smo dobili 80 miliona dinara koji smo utrošili na početak proizvodnje. I tu smo zavrteli već krajem godine, u avgustu sam došao, stabilizovali smo se, da kažem, do neke mere. Imali smo probleme u proizvodnji sa kapacitetom. To smo dizali kapacitet sve do danas i od tih 1500 danas imamo 7000 visoko kvalitetnih pari obuće. Znači, sad smo prešli već u neki drugi cenovni segment, za razliku od onog vremena pre 3 godine kad smo bili niži cenovni segment i takmičili smo se da proizvedemo što jeftiniju obuću i da se niskom cenom takmičimo na tržištu. Sad smo, slobodno mogu da kažem, drugi brend u Evropi, druga po kvalitetu proizvodnja gumena. Vi žurite napred, ali ja hoću da idemo korak po korak. Koje su tu rešenja? Naravno, vi niste doneli čarobni štap iz Beograda. Tu je trebalo snimiti situaciju, pomenuli ste prave saradnike i tako dalje. Šta je to ubrizgali tih 80 miliona? Ipak su vam bile potreban keš da bi mogli da obezbedite repromaterijali i sve ono što je potrebno. Šta je tu bilo presudno da skoči Tigar? Pa eto, kažem u tom... Pomenuli ste, ali da to malo pojasnimo. Znači, dugovalo se i za sirovine, 80 miliona je dobijeno, dugovalo se za sirovine, uzete su akontacije od naših, avansi u stvari od naših
kupaca na teritoriji Srbije. Mnogo je bila onako... Stranci te... to ne daju? Na sada daju. Stići ćemo do toga. Da. Ovaj. Ali u tom trenutku, znači, tih 80 miliona nije značio bukvalno ništa, da mi nismo ostvarili pomake u prodaji, a kasnije, tek u sledećoj godini i u samoj proizvodnji. Ovaj, upoznali smo i zakazali sastanke sa nekim bitnim kupcima i sa njima, pričamo o stranim kupcima, krenuli smo u neke razvojne faze, ubedili smo ih da smo stabilni pre svega, niko neće sa vama da posluje ako ste tu bili na rubu stečaja, već se uveliko pričalo po Evropi da Tigar ne funkcioniše, da će otići u stečaj, niko, sećam se prvog sajma u Dizelu. Što je otežavalo bilo kakve ugovore. Tako je, više. Ko će s gobitašem da tako radi? Koja će vojska, kao što sad radimo za strane armije, pristati da potpiše ugovore na 2-4 godine, a priča se da niste sposobni ovaj, da ispunite to i da ćete vrlo brzo biti u problemu, kao što smo i bili. Ovaj, imali smo na sajmu Dizeldorfu te prve godine ovaj, sastanke sa tim bitnim kupcima. To je još jedan važan moment, jel tako? To je veoma važan moment po meni, ako ne i najvažnije, jer je 75% naših proizvoda završi ovaj, na stranim tržištima. To je upravo, smo tu postavili neki ključ stabilizacije. Ta oskočna daska bila. Oskočna daska. Znači, tu je, sem tih nekih ugovaranja poslova, mi smo isplanirali dinamiku stabilizacije godišnje proizvodnje. Znači, nismo hteli da prihvatimo odjednom sve te velike narudžbine koje su u budućnosti stizale, nego smo naterali naše kupce da misle i o našim kapacitetima godišnjim, tako da su te narudžbine raspoređivali na celu godinu. No. Da svaki mesec imamo neki stabilni priliv, a ne da se dešava kao ranije da pojedine mesece nemamo ništa da radimo, a neke posle septembar kad su ti neki pikovi u proizvodnji i u potrošnji, ovaj, da ne možemo da stignemo da ispunimo ovaj order. Da, znate šta je tu još, slušava si, ja o tome razmišljam, Tigar, Pinot ima dobre radnike, ali što radnici koji su principijalni, koji su, da tako kažem, pod navodnicama teški, čvrsti, koji razumeju fabriku i o fabrici govore mi, oni su, da tako kažem, pripadaju fabrici, ali takve radnike možete jednom da prevarite, možete drugi put da prevarite, treći put nećete. Kako ste ih vi polako uzimali? Oni su došli da rade, da zarade. U početku je sve to bila velika muka. Tako je, pa... To je još jedna daska oskočna, da tako kažem. Pa mislim da se u principu nisam bavio nekim pričama. Čuo sam tu različite priče kad sam došao, te je došao da zatvori fabriku, da pokrade, da ne znam šta. Oni su se vremenom kroz zajednički rad uverili u moje namere i uverili su se kako fabrika raste i ide. Sad da ne preskačemo ovaj, sve da. I kako napreduje. Došli smo do momenta kad već razmišljamo ne s obzirom na kapacitet i obnovi i mašinskog parka i dolazimo do te neke faze razvoja. Eto, trebalo je 2-3 godine da razmišljamo i o tome. E, ovo Dizeldorf i sve to, to je bilo, pretpostavljam, prva ili druga godina vašeg, od kako ste bili došli. To je bio sam početak. Sam početak. Da, ne mogu kad... sjetim da je decembar te godine. Da, kad ste normalizovali malo i proizvodnju, ali i zarade? Već te prve godine uspeli smo da se stabilizujemo pored nekih poslova koje smo dobili sa vojskom i avansa iz tog vremena. Ovaj, uspeli smo da stignemo da isplatimo zaostale zarade, sad pričamo aktuelne tada, koliko se zaostaje od 3-4 zarade i da polako ulazimo u povećanje kapaciteta. I da time ste dobijali poverenje kod radnika, da. Tada smo dobili poverenje, ja sam otvoreno pričao da ne mogu da garantujem za datume isplata, ali u tom mesecu je bila isplata, nekad u tom decembru čini mi se da smo imali dve isplate zarade, što je... Stigli smo zajedno sa sindikatom u dogovoru sa njima da koordiniramo i sa samim radnicima na terenu i da... Strpljenje i razumevanje je bilo neophodno. Bilo je tu, znači, eto, kažem, sam početak, ljudi su bili nervozni i očekivali su da država može da podmiri ovaj, sve te neke zaostale zarade, primanja, da im
odjednom neko sipa pare, nismo dobili to sipanje para, nego dobili smo priliku da sami radimo i da proizvodimo. I to je mnogo bolja situacija nego da je neko kao u ostalim fabrikama ovde sipao 2-3 miliona evra i da je okrenuo leđe da smo mi posle potrošenih para prestali da radimo. Ono što je jako bitno, kažem, znam Piroćance, to je da su oni videli, država je dala 80 miliona, razumeli su iz naših razgovora da ste vi čovek koji je došao i iza koga stoji neko ozbiljan, stoji vlada Srbije, stoje ozbiljni ljudi, tako da je to krenulo dobro. I onda, kada ste uzeli vazduh, da tako kažem, stigao je drugi UPPR. Jeste, isplanirali smo taj drugi UPPR sa nekim grace periodom, mogu se sjetiti da je bio 2 godine i otplatom od 8 godina, gdje smo imali, na svu sreću, dugo su trajali pregovori, neki 6 meseci, razumevanje i banaka, država je pokušavala i ona da koordinira, da nam otvori vrata tamo gdje su vrata bila zatvorena, i došlo je i to ročište posle tih 7-8 meseci gdje smo mislili da ćemo da prođemo. Sećam se tih razgovora sa vama, bili ste očajni. Bili su to teški trenuci, jeste, zato što smo baš bili na domak tih dogovora da sami vratimo dug sa nekim diskontima od 50-ak i više procenata i sa otpisom svih kamata, što nije bio slučaj u prethodnom UPPR-u. Govorili ste mi vi tada o tim izmenama u UPPR-u. Ja sam znao da je to sasvim realno i da Tigar je mogao da živi, radi i da otplaćuje te iznose na ovaj dug period od 10 godina. Nije se desio izglasavanje zato što smo imali u 6. klasi, ja mislim, 2 ili 3% manje. U svim drugim klasama, u 5 klasa smo imali većinu i onda je to bio jedan šok iz koga smo brzo izašli, planirajući sledeći UPPR, jer Tigar je živeo i radio i onda smo mogli da napravimo novu ideju zajedno sa Ministarstvom privrede. Sad je u toku ta izrada novog UPPR-a. 17. septembra je ročište, UPPR ima neki drugi smisao. A šta je tu bolje po Tigaru? Po Tigar je svakako bolje da ne idemo u stečaj, da ćemo nastaviti da radimo. UPPR će imati... UPPR ima svoj privatizacioni karakter, znači poverioci su pristali na to da sačekaju privatizaciju Tigra iz koje će se namiriti. Pominjate poverioce, priča se po gradu, se čuje. Ko su najveći poverioci? Gde se Tigar ranije zaduživao najviše? Zaduživao se kod komercijalnih banaka. Sad su se menjali nazivi banaka, sad ne spominjam koje su. Kod banaka. Kod banaka, znači to su bili komercijalni krediti koji su u to vreme bili sa mnogo većim kamatama. Oni su pojeli supstancu, ja bih rekao. Tako je, tako je. Više struko su porasli ti krediti u odnosu na tu osnovu gde se Tigar zaduživao, ali takvi su tad bili uslovi zaduživanja i većina tih kredita je kratkoročna. Znači sa još većim kamatama. Dugovalo se i državi, pretpostavljam i nekim dobavljačima. To je dobar korak napravljen u prethodnom periodu, jer je država konvertovala dugove prema Poreskoj upravi i ostalo, pa je na taj način država ušla sa većim vlasništvom u Tigar, što je nama pomoglo, opet je drugačije. Dobro, olakšanje je to bilo, da. Olakšanje je veliko bilo i nekako smo uspjeli na taj način da vučemo, moji prethodnici i državu, da se više zainteresuje za Tigar kada je vlasnik, ona mora da više i vodi račun. Dobavljači, se dugovalo dobavljačima? Pa dugovalo se nekih 100 miliona dinara, koliko sećam tog preseka. Uspeli smo tu, dobavljači imaju razumevanja, krenuli smo napred, čim ide proizvodnja, ide dalje njihova prodaja. I eto, 3 godine oni, sa ponosom mogu da kažem da i oni žive od Tigra i nastavljaju proizvodnju dalje u ovoj situaciji. Nije baš lako imati jednog velikog potrošača kao što je Tigra. Jesu dugovalo radnicima? Radnicima se dugovalo, ja mislim, 3-3,5 zarade. Tako je. Postoje po prethodnom UPPR-u dugovanja za zaradu iz 2013. i 2014. Tu smo deo namirili. Gradskoj upravi? Ja pretpostavljam poverioce, pa tako i pitam. Gradska uprava, lokalna samouprava isto uradio konverziju dugovanja zajedno sa državom, tako da... E sad, dajmo na ovo što je sad. Vi ste u jednom trenutku osjetili da to ide bolje, osvajate, da tako kažem, nove prostore. Bilo je tu, pratili smo i nekih novih artikala, ne znam kako ću da ih ja nazovem, da se već
Vidi, ste tipizirali, imate svoje adute kojima ćete tigar treba skoči, ali tigar sad skače na nekim novim osnovama što se tiče proizvodnje. Naravno, i dalje... Šta je vaš adut sada? Čizma? Čizma je naš adut i dalje, ali radi se... Radnici i čizma. Da. Naše iskustvo, naravno, koje nam stvara mogućnost da radimo i nove proizvode i da rešavamo neke probleme koje naši kupci realno ne mogu da reše. Oni samo imaju želju da dođu do takvog i takvog proizvoda, zajedno sa nama mogu da rešavaju to i ušli smo u, ono što sam pomenuo, u srednju, višu kategoriju proizvoda. Ne radimo samo radničke čizme, radimo visokokvalitetne, zaštitne, protivpožarne čizme. Opet je tu veliki naš ponos da to ide i pod našim brendom, na većinu tržišta. Pričali smo o tom tržištu Japana, Hong Konga u stvari. Evo sad se rađe neki posao sa Turskom za njihove vatrogasne službe. Već imamo neke upite, tu smo pred realizacijom tog posla i insistiramo da to ide pod Tigar brendom. Što je jako bitno, ja sećam, 1. maj je šio odela, kada otvorite, ajde da ne pomenjam firma. Mi naravno moramo da radimo i te off-take, takozvane poslove, za naše te velike kupce, ali za druge insistiramo i dalje na Tigar brendu. Naročito nam je bitno da Tigar brend bude prisutan na tržištu Balkana, tu imamo već izgrađeno ime i... potrošački ukus ide prema našem brendu i bitno je da to zadržimo i dalje. Da ne dopustimo da tržište Balkana preuzme neko drugo. Vi ste pominjali kapacitete da se povećavaju. Sad mi interesuje, ja znam u mojoj maloj firmi koliko je potrebno da obezbedimo novca da bi mogli da izmirimo sve obaveze i damo zarade. Kako je to kod vas? Ako možete da razigrate, kako ja to kažem, neke cifre, novac i kapaciteti zarade i svi ostali troškovi. Troškovi su velike. Troškovi su... Da bi živeo Tigar mesec dana, tako. Onako, punim kapacitetom, šta treba da uradite? Pa pre svega da radimo u ovim koracima. Pričali smo malo pre o kakvom smo problemu bili kad je došlo već u martu do promene na tržištu. Da. Tad nismo imali popunjene kapacitete proizvodnje, već trgovinski lanci su polako počeli da se zatvaraju. Velika je bila kriza, pričali smo malo pre da nisam u tom trenutku video izlaz potraživanja prema radnicima, prema dobavljačima. Svi su se u tom trenutku uplašili. Ali evo, već prošli mesec smo imali 140.000 proizvedenih pari obuće. Bravo. Što je neki rekord, iako sagledamo i ove 3 godine unazad, tu smo negde blizu rekorda, ogroman je kapacitet i sa ovim cenovnim segmentom već je to neki pozitivan rezultat ako gledamo Tigar obuću. Ako gledamo same, tu posmatramo i druge dve fabrike, fabriku hemijskih proizvoda i tehničke gume, same fabrike pozitivno posluju. Mogu da izdržavaju sebe? Mogu da izdržavaju sebe, ali tu imamo opterećenje sa našom administracijom koja je na trošku fabrika i onda to spušta naš rezultat da budemo negde na nuli ili negativni. Sa ovom proizvodnjom, kažem. Ova godina nije reper, zato što se desio se prekid proizvodnje od 40 dana, ali evo već... Muke ne idu same, uvek dođu neke druge. Jeste, jun, juli, avgust idu kako treba, avgust nam je isto sa proizvodnjom popunjen. Posle ovog remonta i kolektivnog godišnjeg odmora koji je neophodan da bi popravili mašine i remontovali za dalje u proizvodnju, avgust će biti opet sa punom proizvodnjom i sa 2 do 3 radne subote. Moramo i to da uvedemo da bi ispunili želje kupaca. To je dobro. To me raduje tako. Da. Sad imate, možete da zaokružite jedan mesec po ovim mojim skromnim računicama našim sa kapacitetom proizvodnje. I... Evo ovaj jun, kao što sam pomenuo, 140.000 pari sa naša najveća fabrika, imali smo pozitivan rezultat. Ako gledamo... Pokrili sve. Pokrili smo se. Da li, s obzirom da nosite ovaj džak cementa na leđima, da li smanjujete tu neke obaveze? Ili UPPR sad sve to štiti do daljeg? Nas UPPR štiti dok se odluka ne doneste. Tako je. 17. septembra urađen je presek na oktobar prošle godine
i to je neki presek gde će dugovi biti, da kažem, reprogramirani i gde će se odlučivati posle 17. septembra u kom tom pravcu ide. Da. Evo, kažem, u svih šest klasa pretpostavljam da ćemo imati većinu ovaj put. Svi pristaju na taj način namirenja. Svi, ne mogu da kažem svi, nekome se i ne sviđa u kom to pravcu ide, ali bitno da imamo većinu od 50% u svakoj klasi. Znate, ja hoću da vas, pored ostalog, pitam i onako kako bi vas radnici pitali. S obzirom na to da ljudi rade, dolaze, radit će i subote sad, što je dobro. Čim ima posla, dobro je da se radi, ne valja da sede kući. Kako situacija što se zarada tiče? Gde ste? Vi nosite neke, da tako kažem, nevolje od ranije kada su dugovanja u pitanju. Da li uspevate da izađete tu na zelenu granu? Da. Mi redovno isplaćujemo zarade. Evo sad je bila akontacija za prethodni mesec, već 20. Vidim da su radnici prijatno iznenađeni. Na njima je, opet ja moram i na njih nekako da apelujem, kako se približava godišnji odmor, tako i njihova koncentracija na poslu pada. Nisu bitne samo norme, ovde radi se o handmade, znači ručno. Ma i ovaj strah, i ova korona, rađenje, sve to, ta psihoza. Strah i korona, što se odražava na procenat kvaliteta. Znači, evidentno je da se radi malo i odsutnosti samih radnika, strahu, nekim planovima, verovatno i za odmor, mada nismo u mogućnosti da idemo negde dalje. Ali eto, još jednom da apelujem da se svi skoncentrišemo na posao, jer od tog posla svi živimo. I... Apsolutno. Reci mi, koju zaradu su oni primjeste tu? Neki prosjek dugujete, zarade je 40.000, preko 40.000 posle ovog zadnjeg povećanja, što, da kažem, za ovu neku našu strukturu i obrazovnu i nije uopšte mali prosek zarade za taj fizički rad. To su radnici radnicima u fabrici. U proizvodnji. A da li se prati dinamika zarada za ove druge radnike? Naši koeficijenti su, dinamika zarade za sve ista. Znači, ista. Ono, imali smo prošli put. Što prime radnici u proizvodnji, tog dana primaju i... Administracija tako po mojoj odluci koliko je platni fond, ako nije... Nešto kasnije primao zaradu, jer sam prioritet davao radnicima u fabrici. Ako nije tajna, koliko je platni fond? Ne mogu sad tačno da kažem. Dobro, cirka. Preko pola miliona evra je sigurno platni fond. Ne mogu sad, kažem, ne mogu precizno. Koliko jedinica proizvoda treba da se uradi za taj platni fond? Pa to je neverovatno. Ne za sad jedinica. Ne, hoću da radnici ovdje razumeju da ako budu radili, novac ne pada s neba. Vladimir Ilić ne nosi novac u unutrašnjem džepu. Prema tome, naravno, sve principi moramo sami se znaju. Da zaradimo, da imamo razumevanje i naših partnera. Razumevanje je pre svega, eto ovo što ste rekli, Decathlon, naš najveći partner, zbog ove krize koja je izazvana COVID-om, i to je muka i zatvaranje granica, pristao je na to da... To se u bilansima ne vidi, vidi se loš bilans, ali mi imamo normalan cash flow što se tiče dotoka novca, zato što nam plaća već u našim magacinima proizvode. Znači, njihovi kontrolori ovde registruju da je nešto proizvedeno i na osnovu toga, iako je to još uvek kod nas, uplate nam avanse da bi mi mogli redovno da izmirujemo plate radnicima, da kupujemo sirovinu i tako dalje. Kad se otvore granice, onda ćemo se dogovarati šta i kako dalje. Ali radi se, evo, za 3 godine smo došli do tog nivoa poverenja da možemo i na taj način sa jednom velikom kućom da funkcioniš. U početku ste rekli, kad ste došli, da je višak radnika bio negde oko koliko, 600 ste rekli? Pa jeste, to je nešto što je zacrtano od strane ministarstva. Vidim da je ministarstvo privrede to realno i procenilo. Kako je sad? Isti kapacitet proizvodnje imamo i sad. Jeste. Sa tim brojem radnika i kad smo imali praktično 500 radnika više. To su zakone ekonomije. To su ti zakoni. Radnici se i više trude i više rade i veća efikasnost njihova. To još opet nije optimalno. Imamo određenih viškova, ali evo, polako to puštamo nekim prirodnim... U administraciji, pretpostavljam, ili... Administracija je najveći problem. Da. Znači, tu je evidentan višak. Obuća je, da tako kažem, lokomotiva. Kažete mi koju reč o ove dve fabrike druge? Fabrika... Jer morate da ih držite, želite da ih držite, imaju racionalnu proizvodnju neku, čisto po ekonomskoj računici.
Mislim, surovo je sve sada. Jeste, jeste, surovo je sve, ali to su fabrike koje odlično rade. E, to mi je bitno, da. Hemijski proizvoda mnogo bolje i fabrika tehničke gume rade nego fabrika obuće, beleže bolje rezultate nego... Jeste to i namenska malo... Namenska je veoma prisutna, upravo su potpisani neki ugovori, ali zbog tajnosti... Ne, samo je bitno da to sigurne pare, je li tako? Tako je, sigurne pare. Da. Ne znamo sad, to zavisi od države, od ministarstva odbrane, kad će da povlači te proizvode, pa i dinamika naplate, ali to su, da kažem, sigurni poslovi, gde tehnička guma može u narednom periodu da bude relaksirana što se tiče poslova, dobijaće poslove, i na tržištu su otvorene opet neke nove kapije, fleksi, cevi, koje su opet nekako se ponovo otvorilo to tržište i u Grčkoj, i u Portugaliji, i u Italiji, već standardno radimo profile za stolariju, da kažem, gumene te elemente. Puni smo sa proizvodnjom i jun, juli i avgust. A fabrika hemijskih proizvoda, pored toga što radi za fabriku obuće, gde morali bi na tržištu, kupujemo lepove. Tu se dopunjujete, da? Dopunjujemo se. Imamo izvozne poslove za Bugarsku, pre svega njihovu elektroprivredu. I imamo, ponovo vraćamo naše lepkove na široku potrošnju. Da kažem, uskoro će u prodavnicama biti prisutni i naši lepkovi. I imamo neke perspektive razvoja. Što se tiče i ovih fabrika, uskoro ćemo uzeti neke nove mašine za proizvodnju i formu za proizvodnju lepka za miševe, na primjer, što je, ja procenjujem da je potreba na tržištu i da ima veoma dosta prostora, jer se radi o uvoznim proizvodima. Kako funkcioniše malo prodaja, mislim, to se tako ranije zvalo, odnosno, imate, ranije su bili, Tigar imao neke svoje prodavnice i tako dalje. Jer to sada postoji, ne postoji, jer bilo je tu... Ja sam morao da radim neke hitne rezove. Tako je, zato pitam. To je najviše oticanja para bilo, ne oticanje, nego najviše minuse su pravile maloprodajni objekti širom Srbije. Nisu bili moderni, nisu bili efikasni. Radno vreme nije bilo adekvatno sadašnjem načinu trgovine, već znate kako se trgovina već odvija u nekim drugim vrstama objekta, u velikim šopovima, tržnim centrima. Ovde negde i lokacije nisu dobre, nisam imao vremena da se bavim maloprodajnim objektima i realno je bilo, i takav sistem više nije ni postojao, praktično maloprodajni objekti u državnoj svojini. To smo zatvorili i sprečili smo neke posledice na čitav sistem, da nam ne naprave. Da, zatvoreni su. Zatvoreni da, su objekti. Ovde u gradu, zbog blizine fabrici, držimo još uvek objekte i oni su, da kažem, i oni pozitivni sad sa poslovanjem. Bilo je još nekih... Ali strogo kontrolisan. Entiteta. Imate još uvek P-kanal, bio je poslovni servis, bio je planinarski dom... Imali ste još pa nešto? Da, to je bio jedan od tih nekih linija kojima sam ja išao, zatvaranje entiteta koji prave najveće gubitke, zatvoreno je ugostiteljstvo, ta trgovina, sad zaboravim, Tigar Inkon je zatvoren. Tako je. Isto koji nismo mogli dovoljno da iskontrolišemo, da kažem, i zbog tih nekih rizika, mi imali smo dogovor sa ministarstvom da se skoncentrišemo samo na proizvodnju i da tu pokušamo da ostvarimo što bolje rezultate. I mislim da je to dobra taktika i to smo videli i od našeg komšije Tigar Tiresa, šta znači koncentrisati se na proizvodnju i outsourcovati sve drugo što je potrebno. I različita vremena bila, ne bih to zvao megalomanijom, različita vremena bila, tad se smatralo da je potrebno da se ima televizija, da se ima ne znam šta i tako dalje. Šta sa P-kanalom planirate? Pa evo, ne bih sad pričao o tim planovima. Ono što je moj cilj je da se koncentrišemo na proizvodnju. P-kanal je predmet privatizacije takođe, tako da ćemo da vidimo da li će tu biti nekih ponuda i u kom će pravcu da ide i njihova sudbina. Za sada i oni rade, da kažem, stabilno i... Jesu oni trošak? Nisu trošak, to kažem, poslovi negde na... Blizu su pozitivne poslovanja, ali nisu trošak. Reste mi, do kraja godine,
Kojim ćete putem? Šta smatrate veoma bitnim ukoliko se ova epidemija primiri? Pretpostavljam da imate radnike koji se razbole, vrate i tako dalje. To više nije vest jer se više ne zna gde udara, ko je bolestan, ko nije. Ali šta smatrate veoma značajnim? Ako uradimo to i to, ako obezbedimo to i to, ako proizvedemo to i to, dakle, šta je to što je jako? Što treba rešiti? Evo, ja se trudim od meseca do meseca da popunim proizvodnju. Meni je najbitnije da imamo proizvodnju, evo, u avgustu sa tim nedeljom dana tog odmora gde ćemo raditi remont, imaćemo 127.000 pari proizvodnje. Ako to ispunimo, nadam se da neće biti nekih tehničkih problema i tu već u avgustu mesecu beležit ćemo pozitivno poslovanje i pored toga što 7 dana nećemo raditi. Zahvaljujući pre svega toj nekoj prodaji, kontaktima sa inostranim tržištem, nadam se da ćemo to da nastavimo i u septembru i do kraja godine. Pun kapacitet proizvodnje, a sa druge strane je ta moja borba da iskoordiniram sa državom, da dobijemo taj UPPR, a onda država da odluči šta i kako dalje. To ćemo na kraju. Ova dva brata, hemijski proizvodi i tehnička guma, gde ih vidite dalje da odskoče? Eto, šta je preduslov, šta je kao tu? To je, skoncentrisan sam na fabriku obuće pre svega jer je najveći tako broj je, radnika da. I tu ne smemo da doživimo bilo kakav problem, ali isto tako razmišljamo i o fabrici hemijskih proizvoda, ovo što sam rekao, znači oni moraju da uđu dalje u neke razvojne procese, da kažem, i tehnička guma i hemijski proizvodi da bi bili sigurni da će oni da traje da beleže dobro poslovanje. Znači tu se radi o novom opremanju. Fabriku tehničke gume smo lansirali, da kažem, na tržištu Srbije i kao dobrom izvođaču radova za gumiranje terena, za tartane, da kažem. Aha. I tu smo popunjeni bukvalno celu sezonu, planiramo da kupimo još mašina da bi mogli da učestvujemo, da pokrijemo sve potrebe tržišta. Od sledeće godine biće sva dječja igrališta moraće da budu gumirana, to je fabrika reciklata unutar tehničke gume, koje se nadam se da će raditi punim kapacitetom. Nema smisla da slične proizvode uvozimo iz Turske. To je praktično otpad koji treba da dođe ovde u Srbiju umjesto da iskoristimo naše kapacitete i da recikliramo naš otpad razmišljate da osvojite program terena sa veštačkom travom. Mi imamo mašinu za veštačku, znam to, znam, za veštačku travu i radimo sad na njenom osposobljavanju da i komercijalno krenemo da naplaćujemo to. Da. Reci mi, evo ga, sezone godišnjih odmora, kad planirate da kažemo radnicima, pretpostavljam da znaju, kako će biti dinamika, kad ćete stati, kad će odmarati, da li idu svi zajedno na odmor? Svi zajedno, to je neka praksa da bi imali pun kapacitet dok god radimo. Staćemo već u petak sada, to jest kad dođe to sutra, da. Sutra stajemo i dve nedelje imamo kolektivni godišnji odmor. To je sve tri fabrike će stati za to vreme, mi ćemo dalje imati neke skupštine, usvajanje finansijskih planova, jer smo onda u tih 40 dana praktično radili bez administracije, sad ćemo mi u administraciji malo više da radimo, ali eto... Mm-hmm. Zaboravio sam da vas pitam, što se tiče mašinskog parka, zanavljanja, novi proizvodi traže novu tehnologiju, savremenu i tako dalje. Kakva je tu situacija? Pomenuli ste da hemijski proizvodi moraju da se inoviraju maksimalno, ali ajmo prvo na obuću. Nisu veliko ulaganje. Što se tiče obuće, uspeli smo da saniramo pre svega kvarove koje smo imali na nekim ključnim mašinama. Imali smo veliki kvar dvovaljka gdje smo čekali bukvalno na izradu tog valjka, ja mislim jedno 4-5 meseci, morali smo da se snalazimo na druge načine gdje je kvalitet bio pao. Opet je to jedno veliko ulaganje bilo u mašinski park, ipak zanavljanje, da kažem, iste opreme, a pozvat ćemo vas i medijski tu malo da propratimo kad krene proizvodnja u avgustu, da vidite i jednu novu mašinu koju smo uspeli da kupimo, gde ćemo u startu smanjiti škart za 10% na tim gumenim folijama. Radi se o novom kalandru koji smo kupili, ne bukvalno novom, polovna je mašina,
ali će veoma da olakša rad svim izvršiocima u fabrici obuće. To su ti neki elementi koje sam rekao da su falili u prethodnom periodu. Sad već kad smo došli do daha možemo i nešto da zanovimo. Takođe, kupili smo mašine za šivenje koje su adekvatne. Nastavit ćemo dalje prema potrebi i prema zahtjevima kupaca da ulažemo dalje i u mašinski park. Mašinski park je praktično veoma istrošen i rad, često imamo kvarove, zahvaljujući samim radnicima koji su u stanju da poprave i otklone kvarove, mi živimo i radimo. Treba da dođe na red i obnavljanje mašinskog parka, da li ćemo to uraditi mi ili i budući investitor koji uđe u Tigar, to ćemo da vidimo. Kad se radnici vrate s posla, ima ugovora, pretpostavljam, do kada će imati posla, jer uvek se to gleda, odnosno, da li ste uslovno mirni do kraja godine što se tiče ugovora? Mislim da jesmo. Samo čekamo konkretizaciju tih nekih ordera. Više nema stabilnog tržišta zbog korone, ali vidim da je već i sama ekonomija i svet već navikao na prisustvo virusa i prilagodio poslovanje virusu. Tako da nema više onog klasičnog stajanja kao što smo imali u martu, aprilu i maju. Svi funkcionišu, svi rade. Ponovo su otvoreni šopovi i maloprodajni objekti naših kupaca. Tenderi se izvršavaju. Dobili smo tenderi za švedsku armiju. Konkretizujemo sad neke tehničke detalje, visinu čizama, neke određene stvari vezano za džonove i tako dalje. Radi se, znači, o velikim poslovima, što sam rekao, očekuje nas verovatno posao i u Turskoj. Sad samo nabrajam neke onako da, odlično izražene poslove, ali tu imamo stabilne kupce, Decathlona, Bernera, Ilse Jakobsen se stabilizuje i on. Radi se o modnoj obući, za razliku od ova druga dva brenda. Tako da ipak moda malo u nekom drugom planu, ali nadam se da će i oni brzo da krene da rade. Ali pored toga imamo neka iznenađenja koje nas čekaju o novim velikim kupcima. Sad zbog pregovora ne bih javno da pričam o tome. Važno je da postoji. Jeste, važno je da postoji i da idemo. Znači, bitno je da taj naš razvoj non stop radi i da idemo sa kvalitetom dalje i dalje. Za kraj ovog razgovora, kada govorimo o Tigru, interesuje, mi smo počeli sa UPPR-om, da završimo sa tim. Kada očekujete da se zaokruži UPPR i ono što je bitno, vi sad radite faktički na dva koloseka. Radite da bi živjeli, ali i radite da bi se Tigar prodao. Pretpostavljam da Tigar kao zgodna mlada sad polako pripremate da pronađete kupcu. Da pronađete gde će, kako dalje. Kako razmišljate o tome? U ovom periodu, evo, za ove tri godine, Tigar je poprimio konture, što kažete, zgodne mlade. Veoma, figura. Da, figuru. Odradili smo sve ono što je bilo potrebno da se odradi. Da bi ušli u privatizaciju, najbolja je priča. Da vas neko hoće. Da nas neko hoće, da smo postali, eto, efikasni, da su proizvodi prisutni na tržištu, da smo, eto, mogu da kažem, što se tiče obuće, u nekom svetskom vrhu i zainteresovali smo potencijalne investitore. Čuju se, pominju se neki Nemci, ne znam što je to tačno. Pa ne bih ja o tome. Ne morate, ali čisto. Imamo, znači, privatizacijonog savjetnika koji kontaktira, bravo, izabranog u ime države, koji kontaktira sa zainteresovanima. Po meni je mnogo komplikuje situaciju sadašnja kriza. Niko ne zna kako će finansijsko tržište i uopšte kako sve će to svi moramo da imamo na umu. Znači, mnogo se promenila stvar od predaje ovog UPPR-a, koji je bio mnogo optimističan i siguran do sad ovog stanja sa koronom. Ali opet, uvek sam optimista, na nama je da radimo, a država će da iskoordinira i da obezbedi neku dobru strategiju, da kažem, ako neku stabilnog i dobrog kupca. Ono što je bitno, što sigurno znam, a znate i vi, premijerka vam je rekla, da kupac i investitor moraju da budu kvalifikovani, da će državi... Dobro, i Ana Brnabić je tu zainteresovana maksimalno bila. Da. To su njene reči, znači imat ćemo ovde, morat će da garantuju državi da će očuvati proizvodnju, radna mesta i... Tako je. Eto, to je da se ne plaše Tigrovci. Da smirimo ljude i da ulazim u tu razvojnu fazu, a ne u obrnutu fazu, neku retrogradnu. Gospodine Iliću,
Moram da vas pitam, ovaj drugi deo. Malo pre smo razgovarali, vi dolazite ponedeljak, koristite da kontaktirate značajne poslovne partnere i vladu Srbije. Sada ste od utorka pa do kraja nedelje ovde, pored ostalog i zbog toga što ste dobili još jedan posao. Dakle, u ovom trenutku, sad ne znam da li kako se vodi to, ali Dragan Kostić više nije direktor Slobodne zone, vi ste prvi čovek i recite mi, to je još jedan izazov za vas. Pa još jedna velika odgovornost, da kažem. Ne plašim se izazova, nadam se da ću da ispunim očekivanja. Draganu Kostiću je istekao mandat. Neka odluka je bila da radi efikasnijeg rada da bi nastavili putem koji je zacrtan i koji je i Dragan imao, da ja preuzmem ovu ulogu zbog koordinacije i sa lokalnom samoupravom i sa Republikom Srbijom i nekih projekata koji će nas čekati u zoni. Ti projekti su trenutno na stand-by-u dok se ne oforme svi organi državni, da kažem, i proučavamo projekte i pravimo ideje kako da Slobodna zona i sam grad Pirot idu napred i kako da iskoristimo ove veze u što boljem smislu. To je izazvalo određene reakcije u gradu, ali malo pre ste mi rekli, juče sam se video sa Draganom, dakle, vi ste nastavili saradnju, vi samo ispunjavate ono što je neko odlučio gore i dobro je da u tom kontaktu sa njim nastavite, da uđete u korak. Pa evo, Draganu istekao mandat, sad ne bih da pričam o njegovim godinama, čovek i dalje ima želju da radi. Ali uradio dosta za Slobodnu zonu. Uradio. Mnogo. Tu je već, ne znam tačno koliko godina, 25 godina, ali evo, kažem, ulazimo u neke nove faze razvoja, treba će nam njegove mišljenje vezano za sve, ipak je on ekspert za zone i u Srbiji, u svetu priznat, tako da ja i on smo imali dobru komunikaciju kad sam bio predsednik nadzornog odbora, on izvršni direktor, sad su se malo uloge promenile, svakako će nam trebati neki postulati koje je on zacrtao tu, nadam se da će biti obostrano i da ćemo nastaviti saradnju u svakom slučaju. Pominjali ste Vladana Vasića, gradska uprava je jedan od akcionara tamo, dakle i ta saradnja sa Vladanom, sa gradskom upravom, doprineće da to bude dobro. Pa evo, kažem, svi smo na jednom istom zadatku, sa istim ciljem, gledamo da što više nekih investicija dovedemo u Pirot, nadam se da ćemo to ispuniti što je zacrtano i da ćemo uspešno kao i do sada servisirati Tigar Tires i druge korisnike zone. Čekaju nas još ti neki perspektivni poslovi, da ne pričamo unapred, čekamo razgovore sa nadležnim ministarstvima da bi definisali do kraja. Tu će biti nastavljan dalje borbu za logistički centar i za druge projekte koji su u zoni. Sve se nastavlja. Tako je, nastavljamo dalje. Zaboravio sam, vraćam se na Tigar. Kakva je saradnja sa Tigar Tiresom? Da li imate poslovnu saradnju i da li imate ovakvu saradnju s obzirom da je Tigar Tires neka celina za sebe, rekao bih, strani je partner, njihova politika je takva kakva je, to je njihova stvar. Da li imate negde neku... Pa imamo, ja ovo, kad sam rekao, već mojim dolaskom ovde imao sam dobar prijem i sa njihove strane kao i drugih institucija i činilaca u Pirotu i bukvalno smo na dnevnom nivou u kontaktu, radimo u jednom istom kompleksu, sarađujemo i oko materijala, nešto mi za njih radimo, nešto oni za nas i vrlo korektna saradnja, opet nadam se i da ćemo u okviru Slobodne zone nastaviti ovako dobru saradnju i biti dobri partneri kao i do sad. Za kraj, gospodine Iliću, da otvorim i onu vašu privatnu stranu. Kako se osjećate u Pirotu, šta vam se ovde sviđa, šta ne sviđa. Drago mi je što pratite naš portal. Kako živite ovde, porodica je tamo? Porodica će sada doći jedno vreme, pošto je raspust i godišnji odmor, da bude ovde sa mnom, ali evo, Pirot, kad odem u Beograd, sve mi više nedostaje. Počinjem da zabrinjavam sebe. Tako da, sem porodice koja nedostaje ovde, se stvarno osjećam veoma lepo i prihvaćeno i da kažem, ovo mi je druga kuća. Da. Čekali smo dugo, dogovarali se vi obaveze, ja obaveze i tako dalje. Meni je drago
da smo razgovarali. Drago mi je da će vaši radnici i Piroćanci da potpuno spoznaju jednog izuzetnog čoveka, dobrog čoveka po karakteru, po duši, sposobnog čoveka, tako da meni je drago što smo postali prijatelji, ako to prihvatate. I meni je drago što ste iz Beograda došli i što ste ovde. Ja vam želim dobro zdravlje prvo, a potom naravno da tigar odskoči, da budemo i u Švedskoj, i u Americi, i ne znam gde sve, i da vaši radnici kažu da je eto sa vama došlo neko novo naše proleće. Hvala nešto na lepim željama, ja sam siguran da ćemo u tome istrajati i da će stvarno tako i biti. Još jedno da kažem, veoma mi je drago sve što smo pričali, što smo radili do sada, ispostavilo se da iskreno pričamo i da su to iskrene želje, prave namere i da je do realizacije toga i došlo. Ma koliko da smo imali neke neverne tome koje u to nisu verovale i pričale uvek toga ima. Dezinformacije, informacije su bile prave od nas i vas. Vraćam se onome kako sam počeo, ja sam vas razumeo kao čoveka, imali ste ne našu podršku, vi smo nastojali da objavljujemo stalno istinu koja je neophodna radnicima kada ujutru u šest krenu, da znaju gde su krenuli i da znaju ko je njihov generalni direktor. Jedan dobar, častan, uspešan čovek, Vladimir Ilić. Hvala.